Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno od redovnih izdanja emisije TV Medicus. Mi vas pozdravljamo iz privatne bolnice Maći Badem Bell Medic. Inače, znate da je Maći Badem Bell Medic privatna bolnica, prijatelj emisije TV Medicus. U narednim minutima pričat ćemo o začeću žena od 35 plus pa na gore. Zato imam idealnog sagovornika na ovu temu. To je doktor Uroš Ravilić, inače ginekolog akušer. Doktore, dobrodošli u emisiju TV Medicus i mislim da ćemo imati šta korisno da kažemo našim pre svega gledateljkama, a i njihovim supružnicima. Tako je, hvala na pozivu, pre svega velika je čast biti u ovakvoj emisiji. Hvala. Mislim da smo odabrali sjajnu temu u pripremi emisije, pre svega jako je aktualna i jako je veliki broj upravo tih trudnica je u porastu, tako da je svakako nešto čemu trebamo više obratiti pažnju, čemu se malo priča. Nekako ta granica od 35 godine je uzeta 70. godina, arbitražno i ostalo se pri tome, kao da su to pacijentkinje u nekoj starijem dobu, pre svega zato što dijagnostika koja je bila tada nije bila, hajde da kažemo, dovoljno pouzdana i adekvatna, pa je bio veliki broj komplikacija nakon tih invazivnih procedura. Međutim, ostao je ta granica u godinama, pre svega, zato što, ajde rećemo, da ne bude onako grubo da kažemo da je to treća, četvrta decenija, ali kvalitet jajnih ćelija, kvalitet spermatozoida kod oba partnera, znači taj reproduktivni period je dosta manje izražen u odnosu na 20. godine, gde je tu potencijal najveći. A prosto stičete li, doktore, utisak da mladi ne žele tako baš rano danas da zasnivaju porodice, pa sigurno kad dođu da kažu da je i to jedan od razloga, a svakako ne shvatajući u kakve rizike kasnije mogu da upadnu? Pa tako je upravo, mislim, ja evo mogu i na svom primjeru, prosto imamo toliko preokupacije i način života, prilagođavanja se pogotovo i u većim, ajde kažem, urbanim sredinama je takav da smo skoncentrisani na druge stvari i sve kao nešto ćemo kasnije, lako ćemo i tako dalje. Statistički gledano, upravo parovi koji prvo dete dobijaju u kasnijim godinama su parovi koji su dugo zajedno. To je jedan vrlo, meni bio barem zanimljiv podatak i uopšte se ne misli na neke stvari kao što bilo šta da radimo u životu sa godinama, ajde da kažemo, teži ili nam treba više vremena, tako da i sama trudnoća, održavanje, iznošenje iste može predstavljati jednu, ajde da kažemo, jedan izazov pre svega. Ono što je jako zanimljivo je da se ta, ajde da kažemo, da bi osoba ostala u drugom stanju, prosto mora dođe do stvaranja tih jajnih ćelija i procesa oplodnja, procenat ostanka u drugom stanju do 30. godine skoro 70% po ciklusu. Ako pogledamo to nakon 30. godine, to spada na 40, a nakon 40. godine to je 5%. Znači, vrlo je velika razlika između samo 10 godina. Zato što broj jajnih ćelija koje svaka žena stvara u reproduktivnom periodu opada, tako da samim tim izbor je manji i kvalitet je manji. Tako da kvalitet, da kažemo, je manji nego je slabiji, tako da samim tim održavanje i trudnoće i sve predstavlja izazov za akušera i treba pristupiti s jednom malo većom pažnjom tim pacijentima. Pogotovo bih ovde napravio jednu paralelu sa brojem pobačaja, koji sasvim suprotno, što je veća verovatnoća pobačaja, manje porođaja. Znači, mi teže ostajemo u drugom stanju u trećoj, četvrtoj deceniji, međutim, broj pobačaja je bukvalno veći. Tako da, svaka peta žena koja ostane trudna kod nas je starija od 35 godina, a ako pogledamo broj pobačaja, svaka druga trudnoća se završi pobačajem nakon 40. godine. To je sve zbog rizikofaktora i momenta kada nastaje ta trudnoća.
Doktore, kada kažete riziko faktora, možemo li da kažemo da su to neki opravdani razlozi kada upravo baš prvorotke budu od 35 plus na gore, žene koje recimo imaju tih zdravstvenih ginekoloških problema, recimo ciste, miome, pa jednostavno to se sve odlaže i prolongira zbog zdravstvenog problema. Tako je. Jedan od najčešćih uzročnika je upravo ta dijagnostika i prosto sve ono što bi trebalo uraditi prema što se ostane u drugom stanju, dok ne razmišljamo, ajde da kažemo, toku tih drugoj deceniji, šta i kako će biti uspus, se rešavaju stvari, ovde već moramo rešiti potencijalne probleme. Ono što se apostrofira pre svega i Svetska zdravstvena organizacija, što smatra da treba rešiti preostak u drugom stanju, to je pre svega gojaznost, znači gleda se kakav je te body mass indeks u odnosu na normalne vrednosti, ne treba biti niti ispod granice uhranjenosti, niti previše gojazni, visok rizik je za razvoj hipertenzije, odnosno pritiska tokom trudnoće, naravno, mislimo na osobe koje nemaju pre ostanka u drugom stanju, takođe gestacijski dijabetes, znači povišena koncentracija, odnosno otežana, kako da kažemo, kontrola šećera tokom trudnoće je veliki problem. Drugi problemi koji su česti su infekcije, zatim problemi sa posteljicom, da li je ona prednjačića, nisko usađena i tako dalje. Iz još nekih nepoznatih razloga sama materica na neki određeni način reaguje malo drugačije kako prolazi vreme. Ono što predstavlja problem su miomi, ciste, to su stvari koje bi trebalo rešiti u konsultaciji sa svojim ginekologom pre ostanka u drugom stanju. Naravno, to je vrlo bitna položaj, veličina, koji su tip, da bi znali prvo kako će im pristupiti. Većinu tih stvari mi rešavamo, nešto puštamo, prosto se prati samo tokom same trudnoće. Imamo i bezbroj slučaja, pogotovo u našoj bolnici, gde rešavamo, skoro smo rešavali, ne znam, miome koji su se javili u tokom trudnoće, koji mogu biti veoma bolni, zavisnosti gde se nalaze i kako će oni da predstave sebi, kako će da reaguju u toku trudnoće. Takođe, ciste isto mogu da se rešavaju laparoskopskim operacijama, uglavnom se to radi tokom drugog trimestra, znači u drugoj polovini trudnoće bi bilo, ajde da kažemo, idealno vreme. Tako da, dosta stvari treba pratiti, većinu njih probati da se reši pre same trudnoće, ali naravno redovni pregledi kod ginekologa rešavaju, ajde da kažemo, sve što se može rešiti. I samim tim ta trudnoća, iako je mi posmatramo kao visokorizičnu, neće biti visokorizično i jednostavno bit će normalna kao i sve druge. Doktore, koliko su te žene, da kažemo, pod većim vašim nadzorom, koje su baš u riziku, koje imaju te pridružene bolesti, kao što ste rekli, ne znam, hipertenziju, dijabet, probleme sa štitastom žlezdom, da uspete da na neki način sprečite da dođe do pobačaja? Pa, svakako da jesu. Mi imamo određeni broj pregleda kojih se držimo kada je sve normalno, ali uvek možemo ubaciti između neke kontrole, da li su to laboratorija, da li su u pitanju brisevi, da li su pregledi, gde se akcenat stavlja upravo na te stvari koje su za svaku trudnicu, ajde da kažemo, posebne, jer svaku trudnoću i svaka trudnica je drugačija, neće se isto ispoljavati većina rizikofaktora, tako da treba pratiti. Biće češći pregled i definitivno barem jedan, dva pregleda će biti više u odnosu na, da kažemo, trudnoće kod kojih nemamo miome ili ciste ili određene komplikacije. Ali ono što se mi trudimo, pre svega s mojim trudnicama, da im objasnim kako oni to da prepoznaju. Nije samo dođite na pregled. Mi možemo praviti pregled svakih nedelju dana. Da li je to dobro? Nije. Ono što je dobro, da pacijentkinja kući, trudnica, da prepozna šta to njoj smeta, šta se to javlja, ako je pritisak, da li neke probleme sa vidom, zujenje u ušima, da li mi otiču noge, da li ako otiču noge, da li je to uveče, da li je to tokom prepodne časova, da li su u pitanju ruke, gde kad se pogledom ogledalo vidim da mi je lice otiče. To su jako bitne stvari koje meni mnogo znače kao ginekologu koji prati i onda mogu da znam kako da ih pripremim za dalji tok trudnoći, jer
treba uživati u trudnoći, jeste drugo stanje, ali treba uživati u svemu tome i tako rešavati te probleme koji su usput. Pritisak, jako je bitno obrati pažnju, pored ove koje smo rekli, na glavobolje, jako je bitno uzimati terapiju, ako je potrebna redovna terapija, konsultacije interniste, kardiologa, u kućnim uslovima meriti pritisak. Većina apoteka ima dane gde se mere pritisak ili možete ući i izmeriti pritisak prosto da znate. Eto, mi tražimo i od većine pacijentkinja da vode dnevnih pritiska gde mi tačno vidimo pritisak, puls. Ako primetimo da postoji neke diskrepance u nalazima, da li se ovde nešto desilo, da li vas je suprug iznervirao, da li je bilo glavobolje, da li je nešto od toga, da bi mogli da znamo kako ćemo lečiti. Da, ja mislim, doktore, da je to najlepši period za svaku ženu, kada dobije tu najveću pažnju od supruga i kako ono kažu, trudnici se sve mora učiniti. Apsolutno, i ginekolog, i suprug, i u kući, i tako. Moja supruga dalje pamti kad sam bio tu, kad nisam bio i tako. Tako da su to te neke stvari koje stvarno su jako važne. Što se tiče dijabeta, s druge strane, kao druge najbitnije stvari koje mi pratimo u tim, da kažemo, kasnim godinama, koja hrana, redovni obroci, ne treba preskakati obroke, ne treba uzimati previše šećera, peciva, testa, belo brašno, znači bukvalno sve ono, kad pomislite nešto zdravo i da vam se jede i da vam je lepo, nije dobro. Znači to je nešto što ja provodim s mojim trudnicama, da jednostavno unose dovoljno i tečnosti i da imaju dovoljan broj obroka, to ne mora da bude niti preveliki obrok, niti 10 obroka dnevno, ali je bitno da to bude redovna ishrana i da jednostavno, što se kaže, šaroliko. Da se unese što više povrća, ne treba preterivati niti sa voćem, niti ni sa jednom hranom, nego jednostavno redovno konzumirati u određenim količinama. I to je sasvim okej. Što se tiče tiroidne žlezde, mi kontrolišemo uglavnom na početku trudnoće hormone, ako ima potrebe kontrolišemo i kasnije s obzirom na simptome koje može ispoljiti svaka trudnica. Ono što često se dešava da je taj šećer i štitna žlezda da prate jedno drugo, pa tu budu povezane stvari. Jako popularna insulinska rezistencija, jako, jako popularna kod nas, je nešto što se uglavnom rešava sa dobrim načinom ishrane i regulisanom ishranom. Međutim, i to je nešto što može zahtevati terapiju tokom ove trudnoće, pre svega za opstanak u drugom stanju, ali i tokom trudnoće. Tako da mi imamo neku relaciju endokrinolog, hematolog, ginekolog, česta viđenja tokom trudnoće, gojaznost. Jako je važno dovesti u tim kasnijim godinama, pogotovo nakon 40. na normalnu telesnu težinu. Tako da je trudnoća 41. i 2. i 3. godini niti je strana, niti može biti loša i sa komplikacijama ako smo sve to doveli u red. Pa retko koja žena, doktore, znam da se ne ugoji za tih 9 meseci. Šta se smatra normalnom kilažom? Koliko bi svaka žena, recimo, mesečno trebala da dobija kilograma ili da slučajno, ne daj Bože, ne gubi, što je sigurno još lošije? I ono što je stvarno jako odgovorno kod vas, ginekologa, to je što vi brinete o dva života nekad i više. Pa jeste, prati se naravno kako poraste žene kod majke, tako i kod bebe. Gledamo i mi da damo primer, isto nije ni lepo kada priča o težini neko ko ne vodi računa s druge strane, tako da gledamo da možemo nekako da prilagodimo i ishranu i savete. Ono što pacijenti uglavnom ređe gube na težini nego što dobijaju, gubitak na težini se dešava kada postoji, ne znam, povraćanje ili prosto jednostavno nekih 50% trudnica ima problema sa mučninom, ti nagone povećaju znači da budu jako, jako onako izraženi, ja dok to nisam ostio tokom COVID-a na svojoj koži, smo mogli da pretpostavim kako je trudnicama. Tako da je obično kod većine žena vezano za prvi trimestar, da učestalije više povećaju. Uglavnom proces formiranja posteljice, proces gde se jako podižu nivoi beta-HCG, znači hormona koji direktno utiče na to, mi znamo da je uglavnom sve dobro što je ta mučnina izraženija, ali to može biti jako, jako neprijatno po samu trudnicu, jer možemo doći u situaciju da ne možemo ništa uvesti u ishranu. Tako da treba naći šta je to što ne smeta, što ne iritira, što ne pravi asocijaciju na mučninu, držati se toga, bar u tih prvih
12, 13, 14 nedelja, mada je najizraženije od tih nekih 8 do 15, 16 nedelja trudnoće, ta mučnina. Što tiče dobitka kilograma, postoji protokol, on je Svetska zdravstvena organizacija, sadrži nekih, recimo za prvu trudnoću od 14 do 16 kilograma i tako dalje. Međutim, ja se trudim da to ne uzimam, apropo za sve trudnice, jer prosto nisu startne težine kod svih iste. Negde ću želiti da se više dobije na težini, negde manje, ali jako je važno, trudnica nema potrebe da jede za dvoje. Trudnica jede onoliko koliko njoj treba, beba će sve to uzeti u pravo vreme, u tom prvom trimestru, ajde tako kažem, u prvoj polovini trudnoće, malo je to što beba uzima od te hrane koje će trudnica uneti. Uglavnom su to neki vitamini, suplementi koje mi dodajemo za slučaj da nema dovoljno hrane, ali te drugi deo trudnoće, beba uzima sve to, pa ako ste skladištili materije koje nisu dobre ili te neke proste šećer i tako dalje, beba će da se goji, ne onako kako želimo da raste dobro, ali prosto na loš način, pa ćemo imati krupnu bebu, što je takođe jako izraženo i u velikom procentu upravo nakon 35-40 godina. Ako imamo krupnu bebu, većina tih trudnica će završiti ili na indukciji ili na carskom rezu. Veliki je postotak carskih rezova nakon, pogotovo 40. godine, sada ne pričamo generalno, ali čim se prebacite neke godine, pa još imamo krupnu bebu ili nešto od rizikofaktora, u svetu to ide čak i do 70%. Završavanja trudnoće carskim rezom, što generalno nije dobro, a možemo preduprediti. Ja moram stvarno da priznam, kada pričamo o svemu ovome i trudnoći, jako je važno ko vam vodi trudnoću, kakvog imate ginekologa. Ja moram da priznam zaista da sam imala odličnu doktorku koja mi je vodila trudnoću. Doktorka je iz Trstenika. Nije mi padalo teško da idem na i te česte kontrole i sve, ali zahvaljujući njoj upravo i tim dobrim savjetima, zato kažem da je jako važno ko je sa druge strane vas, jest, kako će vam to preneti, na koji način. Tako da ja se sjećam da sam dobila nekih možda 13-14 kilograma i vrlo idealno brzo sam skinula posle toga. Jer je jako ružno što žene kada dobiju veću kilažu, teško posle to je skida i ostane stomak. Kako ne, i naše društvo je tako da se odmah gleda i nakon porođaja, pa da nisi još trudna. To ne ide tako lako, to je masno tkivo, tkivo na grudima zbog dojenja, zatim tu je plodova voda, posteljica, plod, ima dosta stvari, sama majka tu dobije jako malo ako se gleda ovako normalna trudnoća, ali stvarno to jeste jako, jako važno ko vam vodi trudnoću. Nisu, moji pacijenti znaju ili kad dođu kod mene, mi prođemo sve što njih zanima, što mene zanima, nisu svi ni pacijenti za sve lekare, niti su svi lekari za svakog pacijenta, tako da kod nas u bolnici imamo više. Ja nekako volim da mislim da smo mi svi različiti, da za sve pacijente imamo pravog doktora, tako da to je jako važno naći se na istoj talasnoj dužini da bi vi bili mirni, jer kada je sve okej, sve je super, svako je dobar. Svaki auto ide dobro kada je sve okej, ali kad nastupi neki problem, vama je jako bitno znate ko je s druge strane, kada se donosi odluka da vi budete, ajde da kažem, u miru s takvom odlukom i da znate ste dali sve od sebe, što je jako važno i meni, kao ginekologu, ali budućim majkama da znaju da su probali sve od onoga kako su oni zamislili svoju trudnoću. Mislim da veliku grešku prave porodilje. Misle da što više one uzimaju, da je to potrebno više detetu, to što ste rekli, gde ne shvataju da u stvari dete uzme onoliko koliko mu je potrebno, sve ostalo na njih prelazi. Tako je, kao i nakon porođaja, i vi to znate, bebe i nakon dojenja bukvalno uzimaju sve, pa i kasnije kad porastu sve što mogu oni uzimaju, tako da će se bebe boriti. Plod se bori da izvuče sve što može da bi porastao, da bi se izborio, kao i kad imate blizančku trudnoću. Takođe, jedan plod je uvek borbeni, uvek je malo veći, uvek ima malo više vode zato što se bori. Tako da to su neke stvari koje prosto priroda udesi sama. I evo ja koliko god sam se trudio, naravno, moja supruga, ja nisam vodio trudnoću. Ali dobro da kažemo da i supruga je ginekolog takođe, a i majka je takođe ginekolog. Takođe, svi smo onako tu, tako da moje mišljenje tu je onako bilo negde između, ali ja sam se trudio
da, da budem tu glas razuma što tiče hrane, što tiče vode, nije to mnogo uspevalo, ali uvek treba da se nađe, ona uvek našla šta je to što njoj prija. Jedan obrok, tri obroka, ali da to bude sadržajno i bebe sasvim ok, tako da i nakon rođenja to se vidi koliko je aktivna i sve, tako da znate i vi, tako da to su stvari gde priroda uređuje sama i olakšava nama posao kao ginekolozi. A doktore, moram da vas pitam, još uvek taj COVID traje, ali u dosta nekoj izgledeloj, da kažemo, slici, on je iza nas, ali ima tih sporadičnih slučajeva. Koliko je, recimo, baš COVID ostavio posljedice na žene? Vi ste tada radili sve vreme, jednostavno žena koja je ostala u drugom stanju nije morala i trebala prekine trudnoću. Šta je se dešavalo? Kakva su bila vaša iskustva u tom periodu? Pa ovo što će uslediti sad nakon COVID-a i šta ćemo tek saznati, mislim da je to jedno polje koje nama sa ove strane jako zanimljivo, koliko god ne pacijentima, mi ćemo tek vidjeti kakvi su efekti toga bili. Ono što tiče trudnoće i sada, mi u našoj bolnici dosta vodimo računa o svemu tome iz prostog razloga što jeste pritajen i jeste da se manje vidi i svi manje nosimo maske i svi to van, čim smo van bolnice, ja prvi gledam da tu masku skinem jer prosto eto smete i nosim naočare i sve to, ali ima ga i dalje i ono što se vidi kod trudnica, na što treba obratiti pažnju, pre svega mi kada trudnicam da neke simptome, to je jedna virusna infekcija, mi ćemo kao i kod svake infekcije skoncentrisati da obratimo pažnju na krvnu sliku, da li kako je reakcija organizma, kako je to zapaljenje izraženo i sve, a ono drugo što ćemo obratiti pažnju je duboka venska tromboza. Znači, neka, tokom COVID-a, ono što smo mi videli na našim pacijentima je izražena hiperkoagulabilnost krvi, jedna tendencija ka jednom pojačanom zgrušavanju krvi. Ja sada navodim lične primjere, mislim da je tako i najbolje za razumevanje. Moja supruga imala COVID tokom trudnoće i dobila je tokom drugog trimestra. Bilo je potrebe, zbog svih faktora koji su bili jako izraženi, faktora koagulacije, da prima određeni lek koji će to držati pod kontrolom. To je nešto što mi moramo i dalje pratiti, jer sada, kako smo svi slobodniji, virusi koji su bili pritajeni i koji nisu dolazili do izražaja, smo nosili masku, sada su buknuli. Tako da uvek posmatramo, možda jeste COVID, ali obratiti pažnju na druge virusne infekcije koje mogu da nam se provuku kroz to, jer šteta koja može da nastane reakcijom organizma i po plod i po majku može biti velika. To je sada kašalj, bolovi u grlu, problemi sa sekretom, sa nazalnom sekrecijom, i to treba rešavati. Ono što nas malo sada, ajde kad ne zabrinjava, ali može predstaviti problem, je taj izraženi kašalj. Svako sigurno od gledalaca zna nekoga koji u proteklih 6 meseci imao napade kašlja koji su trajali po mesec dana. I sad, ukoliko ste trudni i tu ste ili pred porođajem ili u drugoj plenoj trudnoće, vi kašljete konstantno, materice, mišić, ona trpi taj pritisak i ta konstantno može izvati kontrakcije koje mogu napraviti problem i dovesti do preranog započinjanja porođaja. Tako da je vrlo, vrlo, vrlo važno bilo kakvi simptomi. Ne mora biti skok temperature, da li je pojačan sekrec iz nosa, da li je to bol u grlu, bol u sinusima, ne osjećate se dobro, obavezno kontakt sa ginekologom i onda će dalje protokolno se slede sve savete koje vam bude rekao da uradite, da se uradi da bi videli kako da predupredimo da ta infekcija bude jaka, nego jednostavno želimo da prođe što blaže. Doktore, koliko je veći rizik svakako za trudnicu ukoliko se razboli, pije određene lekove u prvom trimestru, a šta se dešava ukoliko se to desi, da kažemo, kada je završeno formiranje ta organogeneza? Super je, odlično pitanje s obzirom na sve ovo što smo pričali. Negde mi svi ginekolozi onako posmatramo taj prvi trimestar, kako je uzeti, ti prvih 12 nedelja je period kada se formiraju organi, sistemi. Nakon toga beba samo raste. Sad taj porast može biti manji, može veći, beba može kada se radite ultrazvuk pa kao bebe malo veće, kaže ginekolog, ili malo manja, ali to je nešto što se kasnije samo prati i sve te spolješnje faktori koji mogu uticati
nemaju tolikog značaja. Ono što se može reći taj prvi trimestar, da je plod osetljiv. Vi kada pogledate i dimenzije sve, znate da je to nešto malo i prosto bespomoćno ne može da da nikakve znake da li je teško ili nije. Tako da mi vodimo računa i poenta je da se ta terapija, da terapija tada bude što manje. Barem je to neka ovaj, recimo, vodilja za moje pacijentkinje, a i ovaj, moje kolege. Znači, ono što je bitno uzimati, to su vitamini koje možda nedostaju u ishrani. Takođe, ovaj, ishrana, rehidratacija, to podlačimo stalno i voditi računa šta može da se desi. Naravno, ne treba izbjegavati niti antibiotike, niti druge lekove, zato što moguća šteta je mnogo veća od potencijalnih benefita. I sad to se uvijek postavlja šta je naš, kada stavimo na tas, šta je benefit, šta je mogući rizik, šta može da se desi. Ako postoji infekcija, mnogo je bolje lečiti sa antibioticima koje mi možemo dati, ili vaginaletama, ili oralno uzimati, nego pustiti infekciju da divlja pa da dođe do pobačaja. Posebno izraženo za trudnice 35-40, to su uglavnom trudnici koje većina njih nastili nekim metodama asistirane reprodukcije, znači van telesne oplodnje, tako da ne želite da bilo šta ugrozi nešto što ste dugo gradili. Sigurno da baš kada pričamo o trudnicama 35 plus 40, da jednostavno one imaju veći strah, mnogo su zrelije, osetljivije na što šta. Šta se dešava ukoliko recimo baš dođe do nekog blažeg krvarenja, da li treba odmah panika, drugo, one ništa sigurno ne mogu same da preduzmu i rade kod kuće, već treba da dođu kod svog izabranog ginekologa. Tako je, treba pripremiti. Priprema je ono što ste vi rekli, znate ko je sa druge strane. Sve moje pacijentkinje znaju da ja generalno se i na nekim predavanjima koje imamo, držim se toga, maltretirajte svoje ginekologe. Ništa neće nama faliti od 10-15 pitanja po pregledu, a pacijentkinja zna šta može da očekuje. I kada mi se javi, sad kaže trudnica u 10. nedelji, 11. nedelji, kada god, ima neki bol, neko krvarenje, ja ću odmah znati šta mogu da očekujem i zašto se to desilo. U nekom broju slučajeva nećemo znati. Naravno, bitno je javiti se na pregled. Sad, da li je to krvarenje obilno ili nije, da li to izgleda više kao starije krvarenje, neka braunkasta krv, sekret pojačan, što se često dešava, ili je to sveže krvarenje, da li ima bolova ili nema bolova, da li trudnica ima pritisak, nema pritisak, to su stvari koje je jako bitno da znamo i onda se ponašamo prema tome. Uglavnom, sve to prođe i može da se reši. Ni obilno krvarenje ne znači da se dešava nešto loše. Može se desiti obilno krvarenje, bukvalno kao menstruacija, a da je sve u redu. Takođe, može biti bez ikakvih simptoma, a jednostavno s jednog pregleda na drugi dolazi do nekog neželjenog ishoda ili u prvom tom trimestru vidimo da došlo do pobačaja bez ijednog jedinog simptoma. Tako da, zato je jako važna priprema, anamneza, preduprediti sve pred ostanak u drugo stanje, da bi zaštitili taj plod koji tada nastaje. Znam da vi vodite i tu školu sa trudnicama, to je jako dobro, to je u organizaciji takođe Aći Batem Bel Medika, nešto što je jako korisno, to mislim, znam da svaka žena ima uvek neko pitanje. A šta je to što vas one najčešće pitaju, pogotovo pošto ovoga puta govorimo o ovim malo starijim prvorotkama? Pa to su uglavnom pitanja vezano za način porođaja. I to su uglavnom kada se ostane u drugom stanju, priča se o načinu porođaja, neko od predanja koje najviše držimo što tiče tih školica je vagine porođaje carski rez. Ideja je da se objasni da nije carski rez carski i da a priori ne znači da će to biti bolji oporavak, da će sve biti lakše. Jako je važno približiti uslove i oporavak. Šta je za jedno, šta je za drugo, kakav je oporavak nakon jednog vida porođaja, kakav je na kontu drugog. I uglavnom ih to zanima, kada možemo da se porodimo i da li možemo na kontu, da li možemo carskim rezom, da li možemo vaginalno, to ih uglavnom zanima, s obzirom da većina starijih trudnica je u pitanju sa vantelesnom.
Tako da uglavnom su te neke preporuke... I to su blizanačke uglavnom. Tako je, uglavnom su blizanačke, veća je verovatnoća, sad blizanačke, ali da se začnu dva ploda u starijem životnom dobu. Prosto mehanizmi ostajanja u drugom stanju su takvi, uglavnom jedan, da kažemo, iščezne, to je neki vanični tvin, ali ako nije u pitanju prirodno, nego van telesna, više se ide da se vrati, recimo, tim embriotransferima, pričaju kolega u vašim emisijama pre mene, vrati se dva, tri embrione, uglavnom je to ove, dva ili tri ploda, samim tim trudnoće još jednog većeg stepena rizika. Takođe, nešto što je jako važno za žene koje, kažemo, kako sam na početku rekla, odluče se da baš kasnije osnivaju porodicu, treba da budu svesne da ne mogu baš da ostanu u drugom stanju onda kada one žele i prosto, da kažemo, taj biološki sat otkucava. E sada, sigurno da je jedan od faktora rizika kod ovih žena od 35 plus je takođe jedan od, uslovno rečeno, problema koji može da nastane da ne može da dobije drugo ili treće dete, već o trećem da ne govorimo, ali je sreća da začne drugo dete. Ono što je jako zanimljivo nakon procesa vantelesne oplodnje, koji god da je uključen ovaj, u to, postoji uglavnom neka terapija. Da li je to hormonska terapija, terapija stimulacije, u različitim oblicima hormoni se primaju i to su pacijenti koji nakon porođaja u narednih godinu dana, aj nećemo sad preterivati sa brojkama, ali ono što sam ja ispratio tokom rada u kliničkom centru i sada ovaj, u našoj bolnici je da više od 50% njih ostane u drugom stanju, a ne možemo mi ostati trudni, nema razmišljenja, nema vođen čun o kontracepciji i ostaju u drugom stanju. Tako da, priprema, priča, to ono posebno što je koncentracija u školicama za trudnice da razmislite o prirodnom porođaju, ako ima uslova, jer nikad ne znate, porodit ćete se u 39 nedelja i ako želite carski rez, mislite ne možete ostati trudni, možete ostati u 41. i 2. godini, sad je opet, da li će opet biti jer bio je carski rez i tako dalje, mnogo je lakše pripremiti sve i poroditi se nakon vaginalnog porođaja. Tako da, jako je, bitno je pričati šta se može da se očekuje, znati da ne mora, znači da će uspeti odmah, jer rekli smo, u 20. godinama po ciklusu 70% vjerojatno će ostati u drugom stanju. 30 do 40 je 40%, nakon 40. godine to je 5%. 5% u ciklusu da možete ostati u drugom stanju, što je jako malo, treba pričati o tome, pogotovo muška populacija koja je kod nas dosta onako malo zapostavljena i preventivno i treba biti više uključena u celu priču, jer je, ja volim da vidim i buduću trudnicu, kada dođu partneri mnogo je lakše. Mnogo lakše objasniti šta sve treba i uvijek je lakše nama krenuti od muškarca, jer su sve metode ispitivanja da bude tu i partner manje invazivne. Prisutan. Tako je, lakše ispitati sve, pa onda preći na majku. Tako da je jako važno da budu uključeni, to je isto jedno od pitanja, porođaje, prisustvo oca. Ja to mnogo volim kada su tu, prosto da vide kroz šta prolazi svaka trudnica. Ali treba, u vašoj tako je, bolnici. U našoj bolnici. I koliko posto ovaj očeva bude pokazalo dosta, da je iskustva da prisustvuju. Dosta, čak i oni koji ne žele u startu, trudimo se, ja i moje kolege, ovdje stimulišemo da dođu, da budu tu, da vide, jako je lepo i nakon porođaja, majka je iscrpljena, umorna, treba da odmori, jako je zgodno kada je tu, suprug može da uhvati bebu, da prinese, da pomogne oko dojenja, bez obzira što je tu babica i sestra, momenat je lepši i bolji i svakako lakše kad je suprug tu. Meni se lakše sa mojom suprugom nego mi neko drugi nešto pomaže, tako da pa dobro, vama je bilo lako. To je onako divan supruga, moment. Supruga ginekolog, vi ginekolog. Mislim, mada bez obzira na sve to, ono kad, što ste rekli, lako je kad sve ide dobro, drugačije je kada krene tako onako je kako ne treba. Zato je jako važno imati ovaj dobrog, baš iskusnog lekara koji će voditi i brinuti svih ti 9 meseci. Tako je. I znam, moram da vas pohvalim, znam da vas jako vole ovaj pacijentkinje, baš iz tog razloga što imate uvek vremena da popričate sa njima, da ste uvek na raspolaganju i mimo radnog vremena. Tako da vas pozovu na telefon, bilo šta da im trunice, treba, to je jako lepo. Uvek tako, ja sam posebno ponosan na trudnice koje dolaze kod mene van Beograda,
Ove, skoro sam, dve trudnice su bile, su se porodile iz Čačka, iz Bjeljine, iz Foče, to su ljudi koji dosta kilometra moraju da prebace da dođu ovde, to je zato što im ulivamo neku sigurnost i kao bolnica i sve, i jako mi je drago kad vidim da se nakon trudnoće vraćaju ove, kod nas, tako da je to onako najlepša pohvala. Doktor, ja znam da vaša bolnica ima odlično porodilište, odlične uslove, odlične ultrazvučne aparate koji su neophodni za praćenje ovaj, trudnoće. Koliko sada upravo vi možete da detektujete, mislim, to je bilo i ranije poznato, sada sigurno da je to mnogo lakše, da u tom nekom perinatalnom periodu baš kod mali lišana u utrobi, recimo, vidite, primetite neki poremećaj i šta u tom slučaju vi predlažete? Što se tiče same dijagnostike, praćenja trudnoće, opreme, sve to, tu stvarno mislim da nam nema premca i jednostavno smo doveli to na jedan visok nivo. Sama Vaden grupacija je dosta poznata i samim tim to je još jedna sigurnost na našim pacijentima i to je podrška koju mi dobijamo i sa našom bolnicom koja je u Istanbulu, odnosno sa našim bolnicama koje su u celom sistemu, tako da smo imamo i tu saradnju u procesu i IVF oplodnje i tu sve šta možemo i kako možemo da uradimo. Takođe sa podrškom nas je više koji radimo u bolnicu i imamo i više, uglavnom doktor radi na više lokacija, tako da mi svi između sebe se držimo toga da uvek kada nešto nekome nije jasno, da neko drugi pogleda, naravno to ništa nije na uštrb pacijenta, jer jednostavno bolje vide četiri oka nego dva. Što se tiče sve dijagnostike, zastupljeni su testovi, da kažemo prenatalni testovi nakon tih od trećoj, četvrtoj deceniji, mnogo se više rade, samim tim da naše pacijentkinje gledaju ako mogu da izbjegnu tu invazivnu dijagnostiku, kao što su amniocenteze, kordoceteze i tako dalje. Ne treba ni od toga bežati, svakako, ukoliko... To je bilo ranije pravilo da prosto, jel to i danas isto važi, malo sam zaboravila. Pa, mi imamo neke vodiče. Davno sam ja rodila. I imamo neke vodiče na nivou Republike i na nivou naše bolnice i načelnik porodilišta, doktor Vajs je bio dugo načelnik i u porodilištu Pančevu i tako dalje. On je nekih novine koje uvijek tamo i nastavio i ovde i onda nekako gledamo da osluškujemo jedni drugi, da vidimo šta je to što možemo uraditi. Naravno, mi čujemo od pacijenta šta nisu samo godine, da li ima nešto do ovih rizikofaktora o kojima smo pričali, da li neko u porodici ima nešto na što treba obratiti pažnju, i onda se skoncentrišemo na te stvari. Ultrazvučnost postoje, da kažemo mi to zovemo markerima, postoje određene sitnice koje se gledaju, osim pukog merenja ploda, tako da negde u ta treća, četvrta doba iskuje da taj pregled 12-14 nedelja i tamo 20-24 nedelje bude malo detaljniji, zna se šta mora da se vidi, zna se šta ne sme da se previdi, tako da sad ne ulazimo u to neko nabrajanje, ali pored te dijagnostike u vidu testova, ultrazvučno je jako važno da se isprati, pored samog rasta ploda, treba ispratiti i sve te sitne markere, sitne znake koje mi gledamo, koje nam ukazuju da se beba razvija onako kako treba. Evo i za kraj našeg današnjeg razgovora, pošto emisiju moramo da privodimo kraju, moram da vas pitam, odakle tolika ljubav baš prema ginekologiji? Rekla sam da je i majka ginekolog, eto i supruga je ginekolog. Mislim, obzirom da je izuzetno odgovoran, mislim, posao vas ginekologa, jer tu, kako sam rekla, nije samo u pitanju jedan život, dva, ponekad i tri, blizanačka posebno. Kako ste krenuli i zašto baš odabrali tu? Bilo uticaja porodičnih? Bilo uticaja porodičnih, ali najviše oca koji je pravnik. On je bio taj koji je rekao i koji mene usmeravao ka tome, koliko god to ovako sad zvuči majka, supruga i tako dalje. Majka ginekologa je bilo faktor koji opterećuje, nego faktor koji olakšava, što na studijama, što u radu sa kolegama i tako dalje, jer prosto doktori sami sa sobom i ima nas i radimo, neki radi na više mesta i tako dalje. Ne gleda se sve uglavnom
blago naklono, koliko god da izgleda sa druge strane da je lakše, nije. Tako da, koliko pomoć sam imao sa te strane, toliko je to nešto što nosite na ramenima, ali učinilo je da se uživa u poslu. Jer mogao sam da vidim i pre rada sa trudnicama i sa ženama kako to izgleda. Mogao sam da vidim na fakultetu sam, priznam, trudio se da mi se svide druge grane, prosto da vidim da li sam ja za to ili ne, ali sam rad i kroz volontiranje koje je trajalo jako dugo, prosto sam zavoleo posao i to što je supruga ginekolog je nešto mi mnogo znači. To je onako baš i podrška i razumevanje. Mislim da ni sam ne bi došao do tog nivoa da supruga i majka nisu ginekolozi. Prosto ne bi bilo ovako kako je sada. Ne bih ja uživao u tome. Da, ali moramo da zahvalimo i ocu i da ga kako pozdravimo. Ne. On je bio baš u manjini, ali jest, on je dalje, da je ovaj nosio. U manjini, ali on je taj koji je stimulisao i objašnjavao kako stvari izgledaju i kako je njemu izgledalo s druge strane, tako da on mogu da da najbolji komentar. Jel možete, evo kao iskusan lekar, da se setite nekih situacija koje su bile za vas možda najekstremnije, gde prosto je znala i ruka da zadrhti, da ne ide baš onako kako prosto želite da idete. Tih situacija ima i negde smatram to, ajde da kažemo, jedan plus kod sebe, što uvek imam neku dozu straha. Mislim da kolege kod koje to nemaju, da prosto ne rade baš onako na pravi način i treba nešto da vam stoji tu i da vas usmerava. Koliko imate neko ko vas tapše, s druge strane treba i neko koji vas malo kudi, da li radite dobro, dok se preispitujete, znate da idete u pravom pravcu. One neke situacije koje se kod nas dešavaju u bolnici, koje su uvek meni malo, ajde da kažemo, stresne. Situacija kada imamo tokom trudnoće, jer to je neko polje koje mene lično najviše zanima, kada imate nešto što treba rešiti tokom trudnoće u vidu nekog mioma ili tako dalje, tako da su to pacijenti kojima trebate objasniti zašto operacija u toku trudnoće, kako će to naštetiti bebi, kako će to delovati na porođaj, kako sada nešto trebate da radite, da otvarate, da vadite, da li ćete povrediti matricu ili ne. Tako da tu stvarno neku veliku zahvalnost za sve to, pre svega dugim kolegama sa kojima radim. Ne da, samo, to je timski rad. Tako, da. Ne samo ginekolozima, nego i hiruzima, i urolozima i tako dalje. Neki su bili kod vas u ovoj emisiji, jer prosto kad god sam naišao na tako nešto, koga god da sam pitao šta mislite, kako ćemo ono, ajmo polako, ajmo rešit ćemo, ajmo da popričamo zajedno, sa pacijentkinjom da joj objasnim. I svaka trudnica, kad joj se objasni zašto, kako, šta može da očekuje, šta će uslediti, prosto kakav će ishod svega toga biti, prihvati to na pravi način. Tako da smo imali stvarno neke operacije koje su radili hiruzi, neke operacije koje smo radili mi ginekolozi, negde gde smo zajedno radili. Da, i da je se uvek sve srećno završilo na kraju. Tako je, Bogu hvala, to su, bebe su borci, tako je koliko dok su u stomaku, tako i kada se rode, tako da uglavnom tu nema nekih većih problema i ako bude problema, to su stvari koje se rešavaju, a to je nešto što onako provjera kao nešto što nosi najveći rizik. Da, mislim da je najlepše i da ste najsrećniji kada baš tu trudnoću zajedno sa majkom dovedete do kraja, kada na svet dođe jedno zdravo dete i da je to nešto što kao u svakoj profesiji, mislim, kada znate da dobro ste odradili taj posao, imate dodatne još nove motive. To su divni momenti, tako da to je stvarno kada dođu na kontrolu nakon porođaja, pa dođu svi zajedno onako porodično, to nema ništa lepše. To je onako najveća satisfakcija koju mi možemo da dobijamo prosto radom sa trudnicom.
Doktore, hvala vam najlepše na ovim divnim savjetima. Želim vam da tako i nastavite. Rekla sam da vas puno vole, to nije slučajno jer imaju dosta poverenja u vas. Ja, poštovani gledalci, mislim da je sigurno bila interesantna ova tema i privukla vam pažnju. Da samo na kraju kažem da možete nas gledati na televiziji Galaksija Čačak utorkom od 20 časova, sredom u repriznom terminu 17.45, subotom od 16.15, kao na BTV televiziji. To je televizija koja je na kablovskom operateru kao i televizija Galaksija, Čačak, MTS i Supernova. Na BTV televiziji četvrtkom od 20 časova premijera, reprize petkom od 8 časova ujutru i 14 časova u podnevnim satima, kao i na YouTube kanalu Danka Spasa Jević Simić. Do sledećeg viđenja, pozdravljamo vas iz privatne bolnice Aći Baden Bell Medic, prijatelja emisije TV Medicus.